Kako Republika saznaje, danas u Zemunu pronađeni su i ljudski ostaci. A kako Kurir je i pisao, sumnja se da je reč o čovjeku koji je nestao pre par godina. Kako se saznaje, dok su radnici kopali temelj da bi napravili kuću, delovi skeleta pronađeni su. A na lice mesta izašla je i ekipa policije. Kada je i vršen uviđaj, po završetku u kesama su i odneli ostatke. Kako nezvanično Kurir saznaje, u pitanju je B.D. koji je imao 79 godina, koga je sin zakopao pre više godina, a motiv ovog užasnog dela ostao je za sada nepoznat. Javnost je ostala u neviđenom šoku kada se ova vest i pojavila, pa tako su komentari bili da je zakopao oca u dvorištu da bi i primao njegovu penziju. Javnost je na nogama i pitaju se samo dokad više ovako stravične vesti. Čovjek je nestao pre 8 godina, a ovoga puta Kurir saznaje da su pronađeni i ljudski ostaci. Delovi skeleta su pronađeni, a policija je u kesama odnela ostatke. Šta će biti dalje u ovom slučaju, saznaćemo ukoliko bude nekih i novih informacija, ali nema sumnje da je ova vest potresla celu Srbiju.